Šta misli Miroljub o tome što jedemo jabuke koje se prskaju čak 10 puta godišnje? Prijatelju, bolje da jedeš jabuke koje se prskaju 10 puta godišnje nego da jedeš meso. Znači, niko te ne bije po ušima da jedeš jabuke koje su prskane 10 puta godišnje. Dođeš na pijacu, imaš tamo ove seljake koji proizvode one krgove jabuke koje nisu prskane, to su najjeftinije jabuke. I najukusnije. Ali najukusnije. I ko te bije po ušima da ti jedeš te, razumeš, drogirane jabuke. Znači, možda, to je opcija B. Opcija A, da imaš svoje imanje, da imaš svoje jabuke koje nisu prskane, stare sorte. Jedeš, brate, svoje jabuke. Znači, kakav je osjećaj kad jedeš svoju jabuku? Znači, mnogo lepo osjećaj. Kad jedeš svoju papriku, kad jedeš svoj paradajz. Znači, to, ja ne mogu to da ispričam. To podrazumete ono što sam proizvedeš. Što sam proizvedeš. Jedeš to što si sam proizveo. Znaš, kako je to ukusno. Kakav je to šmek. Dodati ukus. Tako da, prijatelju, niko te ne bije pušima da jedeš, ali bolje da jedeš i takve drogirane jabuke nego da jedeš meso.